Za šta? Komentarisala si sada dok je Teodora pričala. Ne pričala nešto drugo, jedno što sam komentarisala, rekla da ovo je, pošto pričaju o meni, kaže, već 15. pitanje, 10. pitanje, kako god, ko bolje zbog mene nego Čazimu, tako da to je bio moj komentar. Biće tu i Čazime, sekiraj se ti. Pa pitanja, zaista je već dosadno, ovo je već 15. pitanje o Kristini Kockar. Ja ne razumem uopšte kako je moguće da pomislite da ne može da vas uvredi kada neko kaže da vam je brat pedofil. Prvo, ja znam ko je on i šta je. Drugo, da treba da mu se oduzme licenca. Što rekla mama, on je mnogo učio da bi dobio tu diplomu, da bi neko ovde u zadruzi njega prozvao. Čovek nije ovde. O njihovom braku pričamo svi ovde, cela Srbija, cela nacija. Tako da imam i ja pravo da kažem ono što je ona izgovorila. Ja ni jednom do sada nisam ovde rekla neistinu kada su oni njihov brat u pitanju. Tako da imam pravo kao što svi ovde komentarišu. Kao što svi ovde komentarišu, imam i ja pravo da prokomentarišu, to je da ponovim sve ono što je ona rekla. A o ljubavi neću komentarišem jer da je postala ljubav, ona bi trajala. Pa prišemo, zato što kao... Ja, ti si imala komentar, hoćeš da ponoviš. Prišemo dupe. Pa ne vidim nešto da je mnogo usren. Za šta? Komentarisala si sada dok je Teodora pričala. Ne pričala nešto drugo, jedno što sam komentarisala, rekla da ovo je, pošto pričaju o meni, kaže, već 15. pitanje, 10. pitanje, kako god, ko bolje zbog mene nego Čazimu, tako da to je bio moj komentar. Biće tu i Čazim, ne sekiraj se ti. Pitanje